Pozdrav svima i dobrodošli na moj kanal. Evo, posle dužeg vremena rešio da napravim jedan video. Neće biti iz terena, bukvalno iz moje dnevne sobe. Iz prostog razloga što još nisam rešio problem sa ovim. Sad je samo namontirano tako, mada ovde je polomljen. Ova aluminijumska cev je pukla. Tako da. Ali, plan za danas jeste raditi jedan vazdušni test. A ovo su objekti koji ćemo testirati na dubinu, to jest na, u ovom slučaju, dužinu hvatanja signala. Gvozdeni deo oklopa, to jest obraznica rimskog šlema, ja mislim da je u pitanju kulus šlem, mada nisam 100% siguran, još mi ništa nisu kazali iz muzeja da li je kulus ili ne, ali dobit ću informaciju, nadam se, uskoro. Ovo je napravljeno od bronze, zapravo je štitnik oroza na kuburi, ja mislim da je francuska kubura u pitanju, iz 1820 i neke godine. Držite me za reč, nisam 100% siguran sa tim godinama. Onda, ovo je jedan veliki metak, to je zrno, olovno. Takođe olovo, kuršum, neizbježni, naravno. Ovo je napravljeno nešto od bronze, nisam siguran šta je, nisam još uspeo da identifikujem ili da vidim koja mu je primjena. I mislim ono što je najbitnije, to su novčići. Imamo bakarni novčić iz 1879. godine, to je 5 para. Onda 1725. Ovo je Marija Terezija, srebrnjak, jedno dugme. Evo ga. To je jedno dugme. Pošto se oni često nalazi, daju jako čudan signal, skoro kao novčić. Onda, isto jedan srebrni novčić, mada mislim da je samo 75% srebra u njemu. I rimski novčić, najsitniji, bakarni. Da vidimo na koju će dubinu da pokaže signal. To je daljinu u ovom slučaju. Aparat je namešten tako, pošto trenutno smo unutra. Problem kod toga jeste da ima dosta smetnji. Wi-Fi, električne instalacije i sve moguće. Tako da zbog toga ima ovako ovih šumova koji su, ali podešavanje je 80 na senzitivity ili osjetljivosti. 10 stavljeno je za sve metale, uključujući i gvožđe. 2 plus tonama, da možemo i stavimo još neki više, ali će praviti mnogo veliku galamu bez potrebe. Pa da krenemo. Ovo je bila smetnja telefona. Ajmo da fokusira i krećemo. Prvo, ako metalni deo. To je između nekih 35 i 37 cm. Što je jako dobro. Ovo je na 30. Sljedeće je veliko zrno. Negdje oko 27. Da. Negdje oko 27 cm. Napravimo još jednu kuršu.
negdje oko 22. Bronza. Stavit ćemo ovako, kao idealno. Negdje oko 25-26 cm da ima dobar zvuk. Sad ćemo probati ove novčiće. Oni me najviše interesuju. Mogu vam reći da je skoro 30. Skoro 30 cm za jedan novčić. Ćemo vidjeti ovaj. Isto. Oko 30 cm. Dugme. Oko 24-25. Ako mali novčić. Delom srebrn. Negdje oko 24-25 cm. I na samom kraju bakarni rimski novčić. U pitanju je Konstantin prvi, evo koliko je veliki. To je negdje oko 22 cm. Veličini kao kuršum, na istu dubinu bi moglo da se nađe. Barem po ovome. Što je po meni odlično. Izvinjavam se zbog toga. Pa, uskoro se nadam da ću rešiti problem sa svojom ručkom, ili već kako se to zove, da mogu konačno da odem na teren. Duše, vreme nije baš najbolje zadnjih nedelju dana, ali to nije izgovor da ne preduzmem nešto da napravim ovo. I još nešto prema što završim ovaj video. U opisu videa imate linkove mojih kolega. Biće neki 5-6 linkova, nisam sad siguran koliko nas novih ima, to je koliko novih kolega još ima. Zapratite ih, šerujte, lajkujte, pomozite nam da proširimo naše kanale i da uvedemo što više ljudi u ovaj hobi, iz prostog razloga što je jako interesantan, poučan. Hvala vam na gledanju, pa se nadam se uskoro vidimo sa nekog terena. Prijetno i dobar signal.